Gospodine Nikoliću, danas je utorak, 28. jul. Ne znam koji je ovo razgovor po redu, ali moguće da se ja malo razumem u sve ovo, mada sam od prvog dana ovde. Sve ovo izgleda fenomenalno i ja sam juče u odjavi mog izveštaja odavde rekao Štrabak drži lekcije. Mi smo oduševljeni i načinom rada i atmosferom i svim onim što vaši radnici ovde rade i ovo je dobra, da tako kažem, prilika da i pirotski građevinci, a i Srbija zna na koji način se radi jedan objekat. Svaka vam čast. Pa dobro, prvo hvala vam na tim pohvalama. Drago mi je da i Pirot i grad i ljudi koji ovde prolaze da su prepoznali sve to i da vide ono što mi ovde radimo i trud koji ulažemo. Generalno, evo, znači, da kažemo, most je sastavljen saobraćaj, da kažemo, na gradilištu se odvija preko mosta i to je dobra stvar. Trenutno ovo iza nas što vidimo, znači, krenulo se sa asfaltiranjem, sa ovim prvim osnovnim BNS-om i do petka bi, znači, trebalo i kompletna deonica i drugi sloj asfalta na mostu da bude gotov. Umeđu vremenu, vi ste to već i snimili, znači danas betoniramo prvih 25 metara ovih ivičnih venaca, to je, da kažemo, neka poslednja pozicija koja je nama preostala. Ovde sa vaše leve strane se vidi, vrši se priprema za priprema oplate za drugih 25 metara i to bi trebalo, znači, u toku sutrašnjeg dana da se i to izbetonira. Tako da idemo nekom dinamikom, mi smo maksimalno zadnjih par dana pojačali ove ekipe, trenutno negde počeši od juče imamo nekih između 15 i 20 radnika samo na mostu, tako da trudimo se da ispoštujemo rok i da završimo, znači, to od nekog 10. augusta. To je moje pitanje. I ovaj pristupni kolovoz i sedni sa druge strane, mnogo je radnika i tamo. Sve ukupno, koliko radnika u ovom trenutku Štrabaga radi? Imate tu informaciju? Pa, ajde da kažemo, nisam brojao od jutra, znači nekih 15-ak. Samo na mostu? Samo na mostu i nekih sigurno 15-20 radnika koji su na asfaltiranju. Tako, nekih 40-ak radnika je danas na mostu i to je nešto što će u narednim danima da bude na ovom gradilištu. Ova ogromna mehanizacija je ovde, ja ne znam šta se sve kako zove, ali ovo je najviša tehnologija, bih rekao. Dobro, to je standardna tehnologija za asfaltiranje, iza vidite dva finišera, znači baš iz razloga dobrog kvaliteta posla, radimo sa dva finišera, što je onako može da bude interesantno, pogotovo kolegama, iz razloga da nemamo taj podužni spoj koji uvek predstavlja i slabo mesto na asfaltu, tako da to sve ide nekim svojim tokom. Debljina kolovoza, boga mi, ja sam tamo gledao gde se radi, baš onako. Da, dobro, to je po projektu, ja sad iskreno rečeno ovaj prvi sloj, ja mislim da je nekih 10 cm i posle toga ide ovaj habajući sloj, ali to je po projektu, znači negde i varira od deonice do deonice. Juče na mostu prvi sloj nanet, je li tako? Da, to je prvi sloj od nekih 4 cm i ostaje završni sloj, ovaj habajući sloj od 3 cm, to je po projektu, znači 7 cm ovde na mostu. Vi ste raditi paralelno asfaltiranje i kolovoza. Da, pa bilo je vrlo bitno da juče završimo asfaltiranje mosta iz vrlo prostog razloga. Zbog komunikacije. Da, jer mi smo baš iz tog razloga da ne bi došlo do oštećenja hidroizolacije, tu izolaciju završili u nedelju uveče, da bi predupredili bilo kakav, da kažemo, saobraćaj i neželjeno oštećenje hidroizolacije. Tako da to je juče, da kažemo, pokriveno i sad nema opasnosti od toga. Vidim, rade se trotoari, radi se kolovoz i sedne sa druge strane trotoari, jer to znači da je sva instalacija već pod zemljom. Tako je, pa da, to je ono što je po projektu i što je trebalo da se uradi. Ono što ovde još treba na mostu, to je u fazi izrade pešačkih staza nakon betoniranja venaca, znači mora da se postave kablovice za prolaz instalacija preko mosta kroz pešačku stazu i u okviru projekta su predviđene dva kandelabra, tako da tu će kroz, kažem, te kablovice da ide i ta instalacija i to je prilike to. Vi i ja smo kroz razgovore pominjali
mada je to veoma teško s obzirom i na vremenske uslove, pominjali neku sredinu avgusta, ima oni koji kažu da biće tako, ima neki koji kažu teško do Slava Grada je krajem avgusta i tako dalje. Ja moram prvo da kažem, znači mi se stvarno trudimo i broj ljudi, broj radnika koji je angažovan ovde, mislim da to i dokazuje, mi se trudimo, znači da... To sad maksimalno što vi možete u ovom trenutku da pošaljete ovde, jer vama nije jedno. Ne, to je maksimalno za tehnologiju i za obim radova koji imamo ovde. Znači to je ono što, jer pazite, nije poenta i ubaciti 50 radnika. Tako je, da pola stoje. Da, ako nemate da ih uposlite. Znači ovo je, da kažemo, maksimalno optimalan broj radnika koji je potreban da bi mi završili ove radove u roku. Hteo bih samo, znači, da napomenem da mi, evo, ja mislim već nekih 15. 16. dan imamo temperature preko 35 stepeni. Da. Znači, radnici koji su ovde, znači... Počinju u pet. Da, oni počinju u pet i završavaju kad ne znam, u jedan, rečeno je u dva. Da, znači, ali generalno završavaju onda kada završe taj neki proces rada. Znači, ako treba, tu se ostaje i duže i uslovi su, mislim, vremenski uslovi su stvarno naporni i ja nemam reči hvale za ljude koji ovde rade, jer to je stvarno težak i naporan posao. Ajde, sad neću vas opterećivati, ali zbog Piroćanaca, u avgustu će biti gotovo? Naravno. Do kraja avgusta? Ja vam kažem, znači, mi se trudimo da 10. avgusta most, što se tiče ovih radova, bude gotovo. Ako ostane neka sev skele dole, mi ovde imamo, znači, samo čekamo da prođe i drugi sloj asfalta da bi se uradile dilatacije i nakon toga kreće odme ispitivanje mosta. I svetiljke idu? Molim? Svetiljke? Naravno, da. Kolovozi sa jedne i sa druge strane? Da, kolovozi do petka je gotovo. I jedna i druga strana. Da, asfalt je do petka, znači, juče smo krenuli sa asfaltom, do petka ne stajemo, znači, sa asfaltom. I do petka će i most biti asfaltiran, onaj završni slad. Da. Gospodine Nikoliću, mnogo vam hvala. Hvala i vam. Vidjet ćemo se, nadam se, iduće nedelje. Hvala puno.